Šta se desi, ljudi, nije vam lako vam? A? A šta vi ste ga završili ono ponovo? Treba veća pomoć. Šta li će ovi ljudi da rade kada dođe do kulja voda? Sad je dogovor o to šta radite. Ovo sve više izlazi. Što ne zatvore taj deo? Sad će ovo naselje da ostane bez vode, dok se ovo ne popravi. Nema drugo rešenje. Viša sila! Ajde bre komšije, pomagajte. Samo pijete vodu, a da pomagate ništa.